kažem, si zadnjih 5 dana smo imali jako lepo vreme koje je za pohvalu definitivno i danas je dan bio 28 stepeni, što je stvarno jedna divna situacija u kojoj se trebalo uživati. Sada je već negde oko 7:30, ali vidite da je sunce visoko bez obzira što je to 7:30 te svetle noći. Sunce zalazi kasnije i kao što vidite, kupanja je bilo ovih dana, nisam rekao do sada, voda jeste hladna, ali ne hladnija od one koja je kod nas u ovo doba godine. Tako da, kako ja, tako i mnogi koji su se kupali, evo, kupaju se i dalje, uživaju, jeste sveža voda, ali kad ste malo, dok se malo zagrejete, bude jako prijatna. Oslo i teritorija oko Osla ima sreću, te se ovde vrti ta neka golfska struja koja čini ovu teritoriju jako prijatnom, mnogo prijatnijom nego što je bilo logično za ovaj deo zemljine kugle. Ali u odnosu na druge delove, druge gradove Norveške, lepo je napomenuti da ovde ima vetrova. Evo, danas je bilo i svi ti vetrovi nekada mogu da budu dosadni, da kažem, i da vam malo remete neke divne, lepe trenutke za uživanje. Ali, s obzirom na to da ako pogledamo jedan Bergen koji, gledajući na kartu, preko puta sa leve strane Osla, na drugoj strani zemlje Norveške, ja sam bio tamo više puta i ljudi koji žive tamo pričaju mi, Norvežani koji su se sa te strane preselili ovde, da je tamo kiša od 365 dana, možda 350 dana u godini i veoma česti vetrovi, kako u Bergenu, Stavangeru i mnogim drugim gradovima na toj strani Norveške. Tako da ovde ni najmanje nije situacija takva kao u tim mestima, ali eto, uživa se kao što vidite, svako na svoj način, sve u svemu, vreme ide, leto je došlo, šaljem svima pozdrave i sve najbolje.